Negovanje dobrih pomisli. Starče, da li dobre pomisli dolaze same od sebe ili ih treba negovati? Treba ih negovati. Prati sebe, proveravaj se. A kada ti neprijatelj donese rđave pomisli, potrudi se da ih odagnaš i zameniš dobrim pomislima. Boreći se na taj način, obdelavaćeš raspoloženje svoje duše i ono će postati dobro. Tada će Bog videši tvoje dobro nastrojenje, pokazati milost i pomoći će ti, a posle toga za loše pomisli neće više biti mesta u tebi. Ređe pomisli će pobeći i za tebe će postati sasvim prirodno da imaš dobre pomisli. Stekni naviku onome što je dobro, pa će dobroto ući i u tvoje srce. Tada ćeš u sebi ugostiti Hrista. Ali do toga se ne dolazi za dan, dva. Potrebno je vreme i neprestana borba, kako bi se duša ovenčala vencem pobede. Tada se borba zauvek prekida, jer su borbe projava unutrašnjeg nesređenog stanja, kojim se koristi neprijateljska propaganda. Starče, znači li to da su ljudi koji imaju dobre pomisli do toga došli borbom? Zavisi. Neki ljudi na početku duhovnog života imaju dobre pomisli i tako napreduju. Neki drugi, mada u početku imaju dobre pomisli, kasnije ne paze na sebe pa počinju da imaju pomisli sleva. Treći u početku imaju pomisli sleva, ali prateći sebe uviđaju koliko puta su se namučili. Gube poverenje u sebe i onda imaju dobre pomisli. Neki mogu da imaju pola dobrih pomisli i pola rđavih. Neki opet imaju više dobrih pomisli, a neki više rđavih. Primera radi, neko ko se sprema da bude monah, u zavisnosti od okruženja, od uslova u kojima je živao, ima i dobre i loše pomisli. On može da ima 10, 20 ili čak i 80% loših pomisli. Kada počne da se bavi unutrašnjim delanjem i da prati sebe, on počinje i da se trudi da odagna rđe pomisli, a da neguje dobre. Nastavljajući da se trudi ovome, on posle nekog vremena počinje da ima samo dobre pomisli. Koliko vremena će biti potrebno da od čoveka odstupe rđe pomisli, zavisi od toga koliko dugo je imao takve pomisli u svetu. Posle još nekog vremena, malo po malo prestaju da deluju i dobre pomisli, a nastupa stanje ispražnjenosti od pomisli. U tom periodu čovjek nema ni dobre ni loše pomisli. Ova faza uznosi i neki nemir u dušu, pa čovjek počinje da se pita, šta je to, šta se to sada događa? Imao sam rđave pomisli i one su otišle, a onda su došle dobre. Sada nemam ni loše ni dobre pomisli. Posle ove ispražnjenosti od pomisli, um se ispunjava božanskom blagoreću i tako nastupa božansko prosvećenje. Starče, a kako je to ispunjenje božanskom blagoreću? Nekome ko nije video zvezde nemoguće objasniti kako izgleda sunce. Približnu predstavu o tome kako izgleda sunce možeš da daš samo onome ko je video makar zvezde. Starče, šta pomaže u dostizanju onog stanja ispražnjenosti od pomisli koje ste pomenuli? Čitanje duhovnog štiva, neprestana molitva, molčanije i prilježno podvizavanje. Čovjek koji ima žestoku borbu sa rđajim pomislima može da dostigne bolje stanje od nekog drugog koji nema čak ni predstavu o rđajim pomislima. Odnosno, takav čovjek u početku duhovnog života može da ima 20% loših pomisli, a 10% dobrih, i da dostigne bolje stanje od onoga koji ima 20% dobrih pomisli, a 10% loših.